No, mi su kao sad tu svetski prvaci, ali kao mi favoriti je ulazi Miša, sećam se, Miša Burazer i još neka dva Ma, njegova. tri Ljudi igrača sam ulaze, morao. četiri, ono, gromade na teren, okej, neke crne majice, rekao, okej, što smo igrali, igrali smo. E, mi smo do polufinala da Jeste, odigrali pa, turnir. brate, ko sme da vas Ko pobedi? sme da igra zna. Nemoj daj sad oduzimaj. Ja, kaže, Ipak su mi šalim. umeli, tu su bili Imali neki smo, pasovi, neki. Dobro, mi smo na mišiće sad igrali ranije. Igrali ste dobro basket.